Može, može, ako se slikate, nije problem. Pa znate kako, pored svih teških problema i muka sa kojima se suočavamo svakog dana, ovo su oni trenuci kada je lepo biti predsednik opštine i baviti se ovim stvarima. Uglavnom u 90% slučaja su to neki problemi koje niko ne može da reši i vi morate tu da date neku presudnu reč, ali ja sam zaista zadovoljan što mogu ovom prilikom da čestitam gospodinu Ratkoviću koji je pomoćnik selektora ženske košarkaške reprezentacije. Koliko sam čuo gospodina Ratkovića, ovo je najveći uspeh, ovo je prvi put da mi kao zemlje uopšte, kao Jugoslavija i kao Srbija, i imali smo više tih faza, budemo prvaci Evrope. Gospodin Ratković je naš sugrađanin, nije čest u ovom gradu, tako da mali broj ljudi ga je do ovog uspeha sada i znao da je Palančanin, ali ovo je jedna prilika i čast pre svega za sve građane Smederevske Palanke i ovo je sigurno jedan od najlepših načina da opština može da se promoviše. Siguran sam da će opština imati koristi. Gospodin Ratković i ja znamo od pre par godina kada je ovde bila i Milica Dabović, Jana Dabović i njihov otac i tako dalje, tada su počeli tu neku saradnju i sigurno je da su oni ambasadori i našeg grada, kao što je gospodin Ratković, i svih opština i gradova odakle dolaze reprezentativke i ceo stručni štab, i ovo je pre svega od mlade fudbalske reprezentacije preko košarkašica. Juče smo imali priliku da se podsjetimo šta je bilo 95. godine i sigurno je sport najzdravija grana u našem društvu kada se sportistima ostave da rade taj njihov deo, kada se njima ne meša ni politika niti neke druge strukture. Ja želim prilikom da zahvalim gospodinu Ratkoviću što je učinio da se naš grad oseća ponosnim nego što to obično jeste, i u moje lično ime, u ime opštine Smederevska Palanka, ja sam pripremio mali poklon. Pošto smo u krizi, poklon je skroman, tako da čestitam još jednom. Najlepše. Hvala. Izvolite. Hvala lepo. Hvala vam puno. Hvala i vama. Pa ja ću samo malo, neću da zamaram mnogo javnost Smederevske Palanke. Prvo bih hteo da se zahvalim gospodinu predsedniku na ovom prijemu, da pozdravim sve moje Palančane. I kao što je predsednik rekao, ja nisam imao priliku da često budem u rodnom gradu zbog mog posla, ali to je uvek za mene bio najlepši grad na svetu, uvek sam se ovde rado vraćao, pošto mi ovde žive i roditelji i prijatelji, tako da još jedan put hvala i izuzetno sam uzbuđen, više sam sada uzbuđen nego kad sam bio na balkonu ili kad sam primao tu zlatnu medalju na poslu, zato što ipak ovo je moj grad, gde sam ja rođen, gde sam ja počeo. I siguran sam i nadam se da će bez obzira na sve ove teškoće što sugrađani Smederevske Palanke trenutno imaju, da to probaju da prevaziđu. Zašto sam ovo rekao? Da bi samo napravio neku malu paralelu sa tom ženskom košarkaškom reprezentacijom Srbije. 2011. godine kad smo mi počeli, taj projekat je bukvalno bio od nule, verovatno ste čitali po medijima. Bilo je puno problema, kao i u našem društvu, i svi su, nažalost, izgovarali neke teške reči, neke specifične reči, a mi smo odlučili da počnemo nešto da radimo. Imali smo jasnu viziju šta hoćemo, ne bi sad, kažem, da opterećemo mnogo javnost, napravili smo neki sistem rada, znali smo šta hoćemo, jedan od tog mozaika, kako vi lepo kažete, to je bilo da groj igračica bude u ekipi Partizana kod selektorke Marine. Posle toga su te igračice dobile neko internacionalno iskustvo, naše prvo učešće na kvalifikacijama se završilo, kao što znate, jako dobro. Na prvom evropskom prvenstvu smo već bili četvrti, tu smo bili neko iznenađenje, da tako kažem, za širu tu svetsku košarkašku javnost. Već na prvenstvu u Turskoj nismo bili iznenađenje, odigrali smo jednu odličnu utakmicu, ako se sećate, protiv Amerike. Protiv Turske neću da komentarišem sad ovde, pošto su mediji u pitanju, i tu smo možda trebali da budemo četvrti, međutim izgubili smo pola koša zbog neke druge stvari. I na ovom evropskom prvenstvu šta se desilo? Znači, groj igračica koji je radio taj projekat, ili kao u svakom poslu imate groj ljudi koji rade nešto dobro, dovedete još neke određene ljude, to je u ovom slučaju bila košarkašica iz Sjedinjenih Američkih Država koja igra u Francuskoj ligi, Daniel Page, i košarkašica Sonja Petrović koja iz zdravstvenih razloga nije mogla do sad da nastupa za reprezentaciju. Uz to napravili smo još neke promene u stručnom štabu, doveli još neke ljude koje nam trebaju, i da budem iskren, uz naš veliki rad, uz Božji blagoslov i ne mogu da kažem uz malo sreće, ako ste gledali, mi smo sve utakmice koje je trebalo, odigrali smo jako dobro, znači uz veliki trud i rad smo napravili to što možemo. Zato vidim da se sad malo da uđem na vašu lokalnu temu, vidim da se ovih dana mnogi sugrađani žale, nemaju vodu, nemaju ovo, nemaju. To je jako teško, ja se slažem, ovo je 21. vek, ali uvek morate da shvatite šta je možda neko nasledio u nekoj situaciji ili odakle poče. Tako da uvek treba ljudi da imaju veru u sebe, da uvek nešto veruju da će da urade, da rade ono što je do njih. Najlakše je okrivljivati neko drugo. Mi to nismo radili. Ako ste pratili naše izjave, nikada nismo govorili o tome šta su radili naši prethodnici, nego smo uvek govorili ono što mi mislimo da možemo da uradimo, što treba da uradimo. Tako da je neka formula za uspeh. Stručan tim ljudi, jedan čovjek mora to da vodi, saradnici u koje on ima poverenje, saradnici koji će da rade,
ljudi o koji će da mu veruju, to je u ovom slučaju, da ne kažem grad Palanka, ili kod nas je bila košarkaška javnost, i siguran sam, kao što nama nije izostao rezultat, tako da i Smederevska Palanka ima svetlu budućnost, ukoliko svi budu radili svoj posao najbolje što znaju. Kakvi su izgledi za podmlađivanje reprezentacije? Palanačka škola košarke je čuvena, da sestre Katanić igraju u Crvenoj zvezdi. Da li možda oni ima šanse da se pojave već u Riju? Znate kako, u Riju malo teško, da budem iskren. Zato što su jako mlade i zato što je ženska košarka se dosta približila muškoj košarci. Šira košarkaška javnost to prati samo iz onog navijačkog aspekta, znači sa puno ljubavi, sa puno želja, međutim košarka više nije ono što je bila. To je postao jako, jako, jako težak sport, pričamo o ženskoj košarci, gde treba puno ulaganja i fizičkog i mentalnog, zato ta mlada deca mislim da nisu spremni da trenutno urade to. Međutim, da se odmah nadovežem na to vaše pitanje u nekom drugom projektu, u periodu od 2020. do 2024. verovatno te igračice iz Crvene zvezde, sestre Katanić, još neke mlade igračice su u našem planu da ih uključimo u taj neki projekat. Sada dolazi neki period gde će ove igračice, neke od njih, kao što je naš kapitan Milica Dabović, možda verovatno morati da prestane da igra, možda još par igračica. Mi gledamo da popunimo taj neki vakum od 2016-20. Da mladu decu uključimo. Tu bi sad trebalo da nam pomogne, što čitate po novinama, i lokalna samouprava i ministarstvo za sport, da probamo te devojčice da zadržimo ovde u našoj zemlji, da igraju u jednom klubu, da steknu iskustvo, i nadam se da u tom ciklusu od 2020. do 2024. ćete biti ponovo u prilici da se radi o te našim uspesima. Možda će opet ja biti na ovom mestu, možda će biti neko drugi, to uopšte nije bitno. Bitno je samo da se napravi sistem koji će da daje rezultate na duži period. Kako reaguju Palančani na vaš uspeh? Pa ja sam zbunjen, da kažem, ja sam skroman čovjek, nisam navikao da budem estradna zvezda, nisam navikao da budem u žiži interesovanja, reaguju kako da ne, tako. Prvog dana već kad sam došao u Palanku, bilo je puno prijatelja i rođaka, i moji roditelji su isto bili zbunjeni, jer oni nisu navikli da je njihov sin poznat, pa su bili čak malo i opterećeni, stalno neko dolazi, ulazi. Sestra mi malo šali, kaže, Dragana, ja nemam više novca da plaćam ljude koji stalno traže da ih častim. Sam rekao, nije nikakav problem, sam ih pošalji kod mene, ja ću da ih častim, pošto je to jako lep uspeh. Tako da, i za mene ovo na neki način šok. Ali, sa druge strane, kad vidim koliko su ljudi srećni, samo jedna mala anegdota, moj komšija je bio na letovanju u Grčkoj i rekao mi je podatak da su na njegovom tabletu, pošto nisu mogli da gledaju, preko neke aplikacije, 48 Srba na jednom malom tabletu gledalo tu finalnu utakmicu. I da posle do ujutru, kad su ostali u tom kafiću, taj Grk vlasnik nije dozvolio da se plati piće, nego je čašćavao celokupnu tu, da kažem, srpsku populaciju. Tako da vidite da sport kao jedna lepa društvena nadgradnja oslobađa puno emocija, zbližava ljude bez obzira na veru, rasu i kulturu. U prilog tome, samo malo, par nekih anegdota, na svetskom prvenstvu nam je trener ramiške reprezentacije rekao see you in final game, idemo se u finalu. Kad smo igrali prijateljsku utakmicu protiv Kine, koja je peta na svetu u našoj zemlji, njihov trener nam je rekao vi ćete igrati finale sa Španijom. Kad smo završili utakmicu protiv Francuske, španski trener rekao ovo je najlepša utakmica u istoriji evropskog prvenstva, odigrali ste velemajstorsku košarku. Njihov kapiten francuske reprezentacije je rekla meni su podeljene osjećanja, žao mi je što smo izgubili, pošto ja predstavljam ekipu Francuske, ali sam ponosan što sam učestvovao u ovom finalu i moram vam reći da je Srbija odigrala jednu fantastičnu utakmicu. Ovo ne pričam da bi se mi hvalili, samo da dam svim ljudima veru da znaju da uvek ako nešto dobro rade, da će doći rezultati za to.